svega da ste danas prisutni i da ste dali kvorum da se raspravlja o ovoj tački koja je jako važna. U svakom demokratskom društvu elementarna stvar je da u svakom trenutku opozicija može da inicira pitanje provere legitimiteta vlasti. Jer dešava se da u jednom trenutku imate većinu, sutra se nešto desi, promeni se, u tom trenutku nemate političku većinu. I to je sasvim normalno. Ne znam što je bilo potrebno da sa prethodne sednice, da se ne pojavite na prethodnoj sednici, da na taj način iskažete nepoštovanje, obraćam sad odbornicima većine, da na taj način pokažete nepoštovanje ne samo Skupštini grada Užica, već uopšte predlogu, našem predlogu da se raspravlja o poverenju gradonačelnici. Kao što smo inicirali poslednje pitanje poverenja gradonačelnici, isto tako možemo da postavimo pitanje poverenja svakom pojedinačnom većniku, zameniku gradonačelnika i svim drugim javnim funkcionerima. Ja ću se truditi da budem krajnje koncizan i neću zloupotrebljavati činjenicu da svako od nas ima neograničeno vreme. Da bi neko bio dobar gradonačelnik, barem solidan gradonačelnik, potrebne su po meni barem 3 stvari. Potrebno je da ima tim najbližih saradnika koji će biti izuzetno sposobni. Potrebno je da na ključnim pozicijama u gradu, a tu mislim na javno preduzeća, ustanove, sve druge pozicije koje vi delite kao partijski plen, da na tim pozicijama budu stručni, obrazovani ljudi. I potrebno je još nešto. Potrebno je da imate politički autoritet. Svakako da ćemo se složiti da pored ove 3 stvari uvek je dobro da postoji tu neke druge osobine, ali ovo su 3 ključne stvari bez kojih nijedan grad nema dobrog gradonačelnika, nijedna opština ne može imati dobrog predsjednika opštine. Kada je reč o ovom pitanju, o ovom elementu zapravo da imate stručne, obrazovane ljude na ključnim pozicijama, možda najbolji primer o kome smo i ranije govorili jeste pitanje, na primjer, deponije Duboko, gdje ste imali čoveka koji apsolutno nije stručan za tu poziciju, zbog njegovog javašluka, neznanja ili čega god, se desilo ono što se desilo i posledice koje u zdravstvenom smislu, finansijskom sada već smislu, trpimo svi mi građani ovog grada. Dakle, to je primer kako ne treba da se upravlja ovim gradom. Sutra će se pokazati da na nekoj drugoj poziciji, neke druge ustanove ili nekog drugog javnog preduzeća imate loš kadar koji zapravo urušava i ono malo političkog autoriteta ukoliko ga uopšte imate. Dakle, ne znam kada će ljudi koji se bave politikom shvatiti, pa i ona neka buduća vlast, čiji ćemo možda deo biti, da ako nemate javne konkurse i mogućnost da na mestima direktora javnih preduzeća, ali i na mestima zaposlenih, dođu ljudi koji će biti nosioci tog sistema, da vaš sistem je osuđen na propast i pitanje je vremena kada će se skroz urušiti. Svi mi koji smo deo, na neki način, politike trenutno u Užicu, a je, da kažem, i na nacionalnom nivou samim tim, možemo da vidimo i svedočimo trenutno propasti jedne velike stranke koja je na velika vrata došla 2012. na vlast i vremenom, kako je dostigla svoj zenit, sada trenutno pada i to mnogo većom brzinom nego što sam se ja nadao i mislio da je to realno. I to je činjenica, tome suprotnom me ne može niko drugi ubediti. Ako neko nešto ima da dobaci, može slobodno da izađe posle. Dakle, to je ono što je činjenica. Činjenica je da gradonačelnica Užica može da bude danas smenjena, to je da je bude izglasano nepoverenje, a činjenica je da može i da opstane nakon svega ovoga i da vlada još neki period. Ali da sam na vašem mestu, ja bih se sada sam povukao, da sam u ovakvoj situaciji na vašem mestu, jer čini mi se da bi to bila mudra politička odluka, imajući u vidu činjenicu da za ovih sada već 8 meseci, bilo je 7 meseci kada smo podnosili ovaj zahtev, da postoji jedan drastičan izostanak rezultata u radu gradskog rukovodstva.
Nemojte da se ljutite, ali kada kažemo da ste vi za nešto odgovorni, to se ne odnosi na vas lično, jer mi mislimo da vi možda imate neke loše namere. Ali vi rukovodite timom, bez obzira da li ste ga vi birali ili vam je birao neko drugi, i za rad tog tima ste vi odgovorni. Odgovorni ste za rad gospodina Njemčevića, i za gospodina Sinđića, i za gospodina Stojadinovića, Sinđelića, izvinjam se, lapsus Sinđića, bre, šta sam rekao, izvinjam se, zbunio si me sad u trenutku. Dakle, bez obzira na to što vi niste učestvovali u nečemu konkretno, odgovornost je vaša, jer je to odgovornost za rad vašeg tima. Rekao sam i da gradonačelnik mora da ima politički autoritet. To podrazumeva da se odluke donosi ovde. I ono što me zaista boli, kao nekoga ko je rođen ovde i koji valjda ispunjava uslove da ne bude došljak, ali mi isto tako bi bilo milo i da pripadamo na drugoj kategoriji. Dakle, bitno je da se odluke donose ovde. Mene, kažem, boli što se nama odluke nameću i donose sa strane. I to je porazno, bez obzira radi se o SNS-u, bilo kojoj drugoj stranci sutra ili pre SNS-a i tako dalje. Dakle, politički autoritet podrazumeva sledeće. Da vi kao gradonačelnik grada kažete šefu države, predsjedniku Republike, premijeru, ministru, pozovete telefonom i kažete Užicu nam treba to i to i to. Vi to morate da obezbedite. Ne na jedan ucenjivački način, već da imate politički autoritet i hrabrosti da to uradite. Zato što za vas glasaju ljudi. I verovali ili ne, za vas bi, da me poslušate pa da to stvarno uradite, za vas bi glasalo više ljudi nego što glasa do sada. Ali sama činjenica da ste član SNS-a i način na koji to funkcioniše i koji je funkcionisao u prethodnom periodu, svakako i neminovno da će tako biti nastavljeno i u budućnosti, vama ne dozvoljava tu slobodu i to je ono što je porazno. Ne može me niko ubediti da za ovih 8 meseci su morale da budu donete odluke koje se odnose na proces javno-privatnog partnerstva koji neminovno vodi nekakvoj poluprivatizaciji kada je reč o apotekama Užice. Ne može niko da me ubedi da je dobra odluka da se da 8 miliona ili koliko već miliona evra za rasvetu koja je u katastrofalnom stanju. Ne može me niko ubediti da je normalno sve ono što nam se dešavalo sa deponijom Duboko. Dakle, ključna stvar zbog kojih smo i mi inicirali ovu raspravu jeste što mi želimo i verujemo u to da nakon odlaska SNS-a sa vlasti se mora stvoriti sistem koji će funkcionisati gde će biti potpuno irelevantno ko je gradonačelnik. Jer će grad voditi tim ljudi koji u ovom gradu misli sve najbolje. Ja sam još u junu mesecu, koji je pažljivo slušao pa je i zapamtio, govorio da nemate legitimitet da vladate. Da ste bili pametni pa nakon par meseci raspisali izbore, možda bi bolje prošli, pa bi možda imali i više odbornika. Tada sam vam rekao da 14.000 ljudi da ćete moći da sanjate i bio sam u pravu. Verujte, sve što kažem s ove govornice može da se proveri, proverljivo je i rekao sam i da smeće treba da se tera u Čačak, pa na kraju stvarno smeće završava u Čačak. Interesantno je i da se osnovano postavlja pitanje i da li celokupan kontingent smeća se odvozi u Lapovo ili se odvozi u još jedan grad severo-zapadno od Lapova. Da li mi poštujemo odredbe ugovora koji smo zaključili sa Lapovom. Na kraju krajeva ja ne znam zašto gradonačelnici Užica treba da kao lekar koji je dobar u svom poslu svakako da bude na čelu jednog sistema koji je krajnje truo i koji je toliko truo da rezultira na kraju krajeva i smrću nekih ljudi, ne pričamo o Užicu. Ali nemojte sutra, kao što će biti mnogih onih koji će reći, znate, ja sam morao zbog posla, tako dalje. Pre neki dan Milovan i ja smo ušli u jednu prodavnicu da kupimo neki fleš ili tako nešto. Imali smo baš jedan zanimljiv dijalog sa momkom koji je tu radio i koji je baš nam otvoreno rekao, kaže, pa baš kad smo pričali na tu temu da je neko nešto morao zbog posla ili zbog ovoga da bude član SNS-a, da ide na te mitinge ponižavajuće i tako dalje. On je rekao, znate šta, pa možda sam morao i ja, pa nisam, nego sam odabrao da idem da radim na građevini na Zlatiboru nekoliko godina, pa sad sam našao neki nešto lakši posao.
Situacija u našoj zemlji je takva da ta priča, da vi sada ćete da ucenjujete i kažete ako nastavnici ne budu išli, ako ne budu predavali đacima i držali časove da će ostati bez posla. Jeli? A koga ćete da dovedete da radi? Koga ćete da dovedete? Onaj koji je to pretio, time pretio, posle 15 dana je podneo ostavku, govorimo o premijeru Milošu Vučeviću. Dakle, nalazite se u jednoj silaznoj putanji i nemojte primjenjivati silu, nemojte ići bagerom, nemojte izbacivati odbornike iz sale, jer to, verujte mi, to vam kažem najiskrenije, ubrzava vaš politički pad koji je neminovan. Treba i nama u opoziciji da sazrimo, da okupimo još veći broj ljudi i da budemo spremni da u jednom trenutku zaista na ozbiljan način vodimo ovaj grad. U suštini, ja sam uveren da nakon, bez obzira da li to bude danas ili u nekoj drugoj prilici, da nakon što dođe do smene vlasti u Užicu, ovde zaista mora da se zavede red, mora da se zna ko je za šta odgovoran, mora da se zna šta su čija zaduženja, ko za šta odgovara i ko za šta snosi političku odgovornost. I nikada nije dobro, verujte mi, i kada onim saopštenjima kojima odgovarate na saopštenja nekih drugih opozicionih grupa vređate opoziciju. Nismo mi strani plaćenici. Mi smo ljudi koji su došli ovde da se bore, verujte meni, ovo dođe kao hobi. Ali vidim da mogu da dam neki svoj doprinos funkcionisanju ove Skupštine. I zadovoljstvo mi je zbog toga i vidim da to i ljudi cene. Ali nikada nije dobro da ovde navodno formalno nas pozivate na nekakav razgovor, da dajemo predloge, a mi damo predloge, a vi odbijete sve amandmane, je li tako? A da nas s druge strane nazivate stranim plaćenicima i tako dalje. Nije dobro deliti narod ni u kom smislu, ništa vam to politički dobro neće doneti. Tako da i s tim treba zaista prestati. Tako da kolege svakako su i pričale možda o nekim konkretnim stvarima vezano za ono šta je rađeno, na koji način je rađeno. Činjenica je da za ovih 8 meseci mi zaista nemamo ni jednu konkretnu stvar da je urađena pozitivno u nekoj većem obimu. Činjenica je da nemamo ni naznaku kada će se to desiti u budućnosti. A prošla, evo, čak i da nemamo vanredne lokalne izbore, evo prošla je već 1/6 vlasti, vaše vlasti u ovom mandatu. Tako da pozivam sve za odbornike opozicije, znam da će glasati za smenu gradonačelnice, pozivam i one koji sede sa ove strane, jer jedan od razloga zbog čega smo mi podneli ovaj predlog jeste da znamo ko nisu partneri s kojima ćemo sarađivati u budućnosti. Zahvaljujem. Hvala.